Hello guys, my name is Andrix. Danas ćemo snimati novi video, Clash Royale. Danas ću biti sam, nisam mogao nikog da natera, evo, da igra sa mnom. Luka nije tu. Mene su isterali iz klana Srpski krompiri. Evo da nađemo, na primjer, srpski tim. Nemam dovoljno trofeja. Ispao sam 1970 trofeja. Evo, može ovdje. Da. Stvarno? Kako ćeš da jedeš, ima lep krompir. I evo, da donetamo elitu, pošto njih najviše koristim i sve. I ja ću da odemo u neki battle. Ovaj dek mi je Luka predložio. Stavit ćemo ovdje ovako. Ne, Wizard. Teta. A mogu je dobro pošto ispod. Čak ćemo to i uraditi. Dobro. Ne može. Ovdje ćemo ovako. Ne znam da li idem. Da, imam zep, samo mi se napuni. To. Elitu i ajde strele. I lik nije ništa, stavio sam mini peki. Ne znam da će biti za jedan talon, ne. Posle toga ćemo Hoga, pošto više nema ništa ostavim. Juče, ne znam što ovaj lik radi, ne napada, niti još. Nisam se nadao. Šest damage-a! Ljudi, 6 health-a na toweru. OMG. Pogledajte ljudi, na ovom toweru, 6 health-a. Čekaj, baš upik. Zep! To je to. Nije to to. Ne, ljudi. Sad sam se ovdje malo zeznao više. Evo vidim da će barem barbare, evo, ovdje je tower. Ovo je neki glupovi puš koji pokušavam da uradim. Čim slučajno na moji pušovi ne idu. To. Dobro je. Ljudi, da li mene ovdje neko zeza? Ladno. Skeleton army, naravno. Ovdje ćemo ovako. Ništa. Stavit ću elitu. Pa šta bude? To, ljudi. Idemo bre. Vraćamo se u arenu 8. Ja ću opet vam kažem, izvinite što... Izvinite što nije bilo klipova i to. Eto, da sam
Možda bude 0 legendary, bravo. Znači ljudi, ja nemam ni jednu legendarnu, pogledajte. Pogledaj, nemam ni jednu. Ali imam 53 kartice. Da. Pogledajte. Pogledajte ovo sranje. Inače, evo, napravit ću novi klan gdje možete vi da uđete. Ajde da pošaljemo ovako quick match dok uđe. Ima dosta ljudi. Bomb pit. Lik ima minera, to je tamo. Ovo ćemo malo teže dobiti. Ok, nije bilo toliko teško. Da, bukvalno. Ne, fake it, što ste uradili? Možda ovako ovdje sa minerom. Ne, ovaj lik ne zna da igra. Mogu je ovamo ostaviti minera skroz gore. Evo ja ću. Brate, ovaj lik ništa ne igra. What the fuck? Lik na pomoć igra. Princa, a ima je arčerki. Kako ovaj lik ne zna da igra? Kako ovaj lik ne zna da igra? Pogledaj. Jednom da udari, jednom. Dobro. Ovo neće loše da ispadne. Ok, loše će da ispadne. Ovo zap. Dobre. To. Bravo. To, ode tower. Ovdje ćemo čekati elitu. Fuck, brate. Da li je moguće? Ja bi ovdje, evo da ja imam minera, ja bi stavila elitu pa onda minera gore. Ali pošto ovaj lik neće da igra, lijepo kako treba. Evo, tek je sad stavio. Evo ovdje ću ovako, pošto nemam drugu. Idemo ovako. Night. Ovako. Zašto pričamo ovako? Uvijek jednom. To. I ljudi pobedili smo. Evo stavit ću ovdje bez veze. Ali mi smo bili level 8 ili level 7 na glavnom toweru. Pa tako da ono. Evo sad ćemo da vidimo koja je ova lik arena i koliko ima trofeja. Znači ljudi, ovo i dalje opet izvinjavam što nije bilo klipova. Samo izvinite. Čekaj, ovdje ćemo ovako. Pogledajte njegov dek. Level 5 Hog. Level 2 Prince. Evo, Basefield profil, Ren 6. 1986. Pa dobro, njemu je jedna pobjeda falila. Ono, nije loše. Ajde, ja ću još jedan battle da odigram, pa da završimo ovaj klip. Inače, sada ću par klipova da napravim. Pitaću sad, posle ovog klipa, nazvaću Luku i pitaću kada želi da snimimo jednu epizodu zajedno.
Ako vi to želite. Evo ovdje ćemo ovako. Nema veze što Hog umre, da li ne. Meni je važnije da neki damage. Strele da nisu kasne, bilo bi ekstra. Lokaj se, to je to. Okej, nije se lokaj. Bitch. Molim te, jaj. Ovo neće na dobro da ispadne, kao što sam rekao. Beži! Neki su me pitali da li ćeš praviti Q&A, možda, ne znam. Ljudi, ajde. Sad čekam sa Canonom, ne znam. Bum. No. Ajde van, hitujte tu vič, da li će... Brate. Sad ja, znao sam. Barem da je jednom hitu. Ali izgleda ću morati to sa elitom, ne vredi. Elita je bog. Okej, ne treba zap. Zabut. Bić. Ovdje ćemo ovako. Znači ljudi, ja ništa nemam za visinu. Pametnjaković. Ja ću Luka krivi. Da nemam ništa za visinu. Nije stavio skarbe, kako glup. To. Ne. Sep. To hit. To. Yes, ovdje barbare. To je to. Pobjeda. Još jedna pobjeda, ljudi. Još jedna pobjeda. Vidjet ću posle. Sad dole pišite pitanja. Da bi pravio Q&A. Dodomir izašao. Jej. Vidimo u kom je klanu i... Već ja ovaj klan. Ja bih želeo ovaj klan. Inače kod mene je sad trenutno klan Arena 9 načelnik. Nije bio Arena 10. Šteta. Evo da vidimo da je Luka tu možda. Ne, Mate je tu. Ajde Matu. Fake it on you battle. Ništa, ajde završit ćemo epizodu. Pa... Nadam se da vam se ovaj video svidao. Ostavite like, share i sub. I bye.